stani malo, Ivek. Samo da ti kaže ovako, znaš da ako nas neko ulovljava, onda ćemo skupa da idemo u zatvor, i ti i ja, paralelno. Pa ja sam ti već 100 puta rekao da ja to jedva čekam. Pa dobro, ali ja neću da s tobom delim ćeliju po polu. Ma sačuvaj Božek, ja se nadam da budu me smestili s nekim hulkom nabildanim onako od 2,5 metra kad se upoznamo. Ajde, dobro, samo pazi da od hulkija ne pozelediš, da ti kaže. Ivek! Tamo je naša prva meta, naš prvi izazovni auto. Kaj ti gledaš? Kaj se čudiš, kaj pura dreku? Tako je, šta se čudiš? No, rekli smo lepo da kad skupimo 100.000 eura za izgradnju kulturnog centra, da bomo vkrali policijski auto. Tako je, sad smo skupali 100.000 i idemo da 500.000. I kako smo obećavali, za 500.000 kuhamo gulaše i lovačke. I deli se besplatno 500 porkija. Porcije se deli, tako. I lovci će da dođu samo bez puške, da se ne postreljamo. No, to bomo još najavili, taj kuhanje toga gulaša i deljenja porcija, a vi lepo kaj čekate? Donirajte za izgradnju kulturnog centra Varaždinu. Lepo kad skupimo, kad se otvori, onda vas častimo s ulaznicama za predstave. Tako je. Nego te sad da kažem, ja ću da dođe u centralni. Ma naravno. Udi, idemo brzo. Hajde, brzo, imaš zijericu? Nemam zijerice, ali imam nekaj bolje, Ivan. Kaj? Imam sinke star studentsku karticu na kartu. Studentka? Pa kad si ti studirao? Kad je to bilo ti, majko? Nemoj lagati, trpim, jer kome si to vkral? Nisam vkral, evo majke mi. Ležala na podu sama samcata, ali znam da ima bodove dobro, gore. Daj, brzo otvori, ajde. Da, ima... Zakaj sad neće ti, neće, majko? Možda joj je zima. Ajde, daj, malo zgrijem, tako, majku ti. Evo ga, od prve ti. Dobro, ajde, brzo, ulazi. Tako je, i ti meni uđi, isto. Kako lepo im miriše auto, onako po jagoda, stračatelo. Da, jagoda, stračatela s drekom od džumbira. Ajde, brzo, spoji žice. Zastaj ja da spajam, da mene struja stepa, da se mene naelektrizira. Trpimir, dogovorili smo se, ja sam mozak operacije, a ti si... Ja sam bubrek, jel? Ja sam bubrek i ja se dam na svašta nagovarati. Ti majk! Vidiš, odmah mi je toplije oko srce i frizure je bolje ovoga, dela. Može, ajde, idemo sad ovak, zamijenili se budemo, ja budem vozil. Nećeš Ivek ti da voziš, nema šansa. Pa meni su već zeli vozačke dozvole, nema više kaj da uzme. Joj, ok, tak, onda vozi Miško. Ako oni tebi mogu zeti vozačku, onda mi moramo njima zeti auto. Je pa tako je, imaju puno nove aute na lageru, a ovo rabljeno, da. Ti zima, hoćeš vužgen grijanje? Ne treba, šta će mi grijanje, pa ti si topli. Ja, nikad nisam dobio lepši kompliment. Gasi ga. Mislim da smo se dosta udaljili. Znači sad samo trebamo prodati auto i sve kaj dobijemo ulažemo u izgradnju kulturnog centra. Tako je, sve važemo. Ne važemo, nego ulažemo. A rekao sam tako da sve se ulaža. Ulažemo. No, reci, ti si rekao da imaš nekog sigurnog kupca? Ivek, imam Ronaldinho. Devojačko Ronaldo, naš jako pouzdana čovjek, djela na staro železo. Odlično, to zvuči fenomenalno. Idemo do Ronalda. Kaj, dečki? Nekam ste krenuli? Spremate se nekam. Spremamo se kuhati gulaš. Tako je. A kaj ti nisi v nošnu smenu?